Danas vam predstavljamo aparat Luča T8 za poboljšanje celokupnog zdravlja. Priznajući veličanstvenu snagu prirode, ovaj aparat nam daje alate potrebne za preživljavanje opasnosti modernog doba i fokusiranje na stvari koje su zaista važne. Sa Milanom Rajkovićem, naučnim savjetnikom na Institutu za nuklearne nauke Vinča, razgovaramo o tome šta je zapravo Luča i kako deluje. Dakle, Luča T8 je aparat koji generiše elektromagnetske talase određene frekvencije i ta frekvencija je u suštini Schumannova frekvencija. To je u stvari najvažnija frekvencija koja reguliše funkcije u ljudskom organizmu. Schumannova frekvencija u stvari nastaje usled pražnjenja, električnih pražnjenja koje se dešavaju između površine Zemlje i ionosfere. I ona je imala jako veliki uticaj u razvoju čoveka i razvoju svesti. Bitno je da ona ne ide mnogo duboko, ali dovoljno duboko da može da pobudi nerve, dakle, koje se nalaze odmah ispod površine kože, i ti nervi putem svojih ćelijskih mehanizama šire tu energiju na toj frekvenciji i prenose je do svih organa u ljudskom telu, između ostalog i do mozga. Prema tome, na taj način vi harmonizujete svoj organizam i stavljate ga u neku vrstu rezonance sa onom osnovnom frekvencijom koja pokreće praktično sve životne procese na zemljenoj površini. Postoji jedan jako dobar razlog zašto bi Luču trebalo nositi oko vrata, zato što se otprilike visina uređaja je tako podešena da se ona nalazi na položaju solarnog pleksusa. To je ganglion koji predstavlja skup raznih nervnih završetaka i ti nervi su jako bitni jer oni regulišu rad velikog broja organa. Uređaj može da koristi svako i čak preporučljivo da svako proba da vidi kako to utiče na njegov organizam, na čitavo stanje. Nema nikakvih kontraindikacija, naprotiv, mislim da možete samo da osetite neke koristi od toga, dakle nikakvih kontraindikacija nema.